Ćao Strahinja. Ćao Legenda. Reci mi za čitaoce portala Pinkeres koji te možda ne poznaju, da mi kažeš ko si, odakle si i čime se baviš. Pa Strahinja Trihovski, zovu me Hilja, imam 30 kusur, a i dalje ne žele. Ali, pa šta znam, bavim se pisanjem tekstova, pre toga sam radio kao izvođač, konstantno sam radio kao izvođač, što bi se rekao žargonski, a radio tezgario. I to je jako ozbiljno. Radio sam uglavnom, šta znam, veselja i to, jer po klubu ima jako mala kinta, tako da to me nešto ispunjavalo. Reci mi, u toku svoje karijere kao izvođača, jel se sređivao sa nekim poznatim imenima? Išao sam kod Gagija što drži lekcije, što svirao u Lexington Medu, u moderni restoran. On mi ispitavao čak, ajde, idi, kreni, probaj, znaš, to bilo pre još, ne znam, pre 2-3 godine. Tako da s njim onda na bloku Lazića u Pančevu, Darka Lazića, u Pančevu i Lukas je čak bio tad, i Dženan je bio tad, ali opet sam radio na bloku, znači opet oni završa, ajde ja nastavim da peglam, što je znači bilo i tekako ono... Prepostavljam časti je bilo u nekom ruku. Tako je, to je bilo dan, znači baš dan. A što se tiče dela kao nekoga ko piše tekstove, ima li neki tvoj tekst da je otpevala neka... muzička možda zvezda. Ne želim još ništa da izbacujem dok mi se ne ukaže prilika da uđem. Kada budem ušao, jer to mi je stvarno u životu, trebaš biti dosta gladan da bi dostigao svoj cilj. A ja sam stvarno jako gladan i želim da postignem svoj cilj da bi svoje tekstove dao nekome ko će pevati neko ozbiljno jako. Tako da to je to. Reci mi, pre nego što pređem na neke malo škatljivije teme, moram te pitam, pomenuo si svoj cilj. Znači, tvoj cilj je šta? Cilj je da moje tekstove pevaju odlični izvođači. Naravno, ja ću nastaviti se bavim muzikom, naravno da budem izvođač da pevam itd. itd. Ali, u suštini kažem, to je to. Znači, to je neki moj cilj. Naravno, i novac je cilj, ne mogu da kažem da nije. Mislim, koliko toliko jeste, ali opet... Ti ulaziš isključivo zbog promocije sebe. I zbog promocije, ali... I zbog rada, u tom smislu. Tako je, da, ali hoću da vidim šta je. Mislim, jednostavno... Ne vjerujem ono kao je ja ću ovo, ja ću ono, razumiješ, uđem unutra, napravim vrifku sablju i pokusim njih 10-1, znači to me nervira jako, znači kod ljudi. Znaš ono kao, e vidi kao, znaš, ja ću... Misliš kao oni koji najavljuju haos i onda na kraju ih nema? Da, ajmo napravim, mislim, to je mene, znaš ono, ja sam tipa vrifka sablja, kamenjarka, tipa oni, znaš, uđu zatignuti kao durek sa lepi kao dupe iznutra, to me ne interesuje. Tako da, znaš, uđem, ja ne, stvarno ne dlake na jeziku, jako sam lepo vaspitan itd., ali stvarno kad su neke stvari u pitanju, zna se gdje je mjesto, zašta, s kim možeš, kako, tako da me to ošto ne prasne prava. Reci mi, pomenuo si mi van kamera, kada smo se upoznavali, jednu temu o kojoj ne voliš toliko da pričaš, ali ja moram da te pitam. Tvoja životna ispovest, vezana za razvod tvoje majke, rekao si mi da to nije klasičan razvod. Šta se tu desa? Pa to nije bio klasičan razvod, to je... Mislim, to je bilo, kako bi se rekao, to je baš onako malo zezno, znaš. I sad kada bih krenuo da pričam o tome, ja svoj majke na razvodi sam bilo 2 godine, znaš. Mislim, bukvalno ti pričam, a gdje lasno, jer ti tako da ne bi da... Polako. 2 godine nisam bilo neko razvoda sa ocem, a to što sam ja imao... Što sam ja gledao u toku braka njihovog, bio sam dete, bio sam miljenik, da kažem, u familiji koga su, ne znam, tipa, pored brata, sestre, ne znam, dosta razmazili. Ja sam bio primoran da gledam to sve. Ja sam mislio kao dete, šta nisam dete znao 5-6-7 godina, to je normalno, mislim, ne znam, tako kako ću reći. Vremeno kako sam rastao, to je za me bio jako veliki udarac, posebno razvod oca majke, nisam bilo jako 3 godine, to su strašne stvari. Ostavile postavice na mene. Sva sreća, nisam skrenuo s puta. Ne, kažem, nisam Boba Mara, ali nisam skrenuo s puta. Bavim se sportom cijelog života, gledam sam sport, isključio sport. Ne znam koliko puta sam bio državni prvak u judu i tako dalje, da ne skričam s teme, ali nisam skrenuo kao neki. Nije klasičan to razvod, nije klasično, znaš, otac i majka su mi se razveli u redu. Ovo je za mene stvarno nešto malo drugačije. Ja ću to opširije da pričam čim dobijem priliku, tako da evo je prilika. Nikad u životu nisam pričao o tome, tako da promijenim to. Jel si više vezan za majku ili za oca?
Pa te je to pogodilo. Otac mi se posle vremena zbolio nešto, otac mi je bio odgledan čovjek, kažem odgledan čovjek, bio je reprezentativac Jugoslavije u futsalu. Otac mi je dosta jako razmazio klica, šta znam, mislim, ono, volim i oca i majku, ali samo nikad neću dobiti pitanje gde si bila 2 godine. Je li to odgovor koji ti u suštini tražiš? Dakle, ja to nisam dobio, ja imam jako korektan odnos sa svojim majkom i dosta pogađa. Znaš, dosta pogađa, dosta teško. Tako da trebaš biti čovjek, znaš, trebaš da izdržiš sve to što bi se reklo, bols. Svaka čast. Tako da, nije to, mislim, nisam izgubio roditelja, ali, znaš, teško je, veruj, teško je, nije patetika, nije, da, ne znam ja šta. Jasno, jasno. Teško je, veruj. Pogodio, znaš, drugi mislim, jeste. Ajde da pređemo na neke malo vedrije teme. Zanima me za sve devojke koje možda ulaze u zadrugu ili za sve devojke koje te prate na Instagramu, ulaziš zauzet ili slobodan? Ulazim zauzet, što ne znači da pred kamerama ne mogu da pokažem nešto što već ste videli. Znači i ostaviš mogućnosti i prostora da... Naravno, zašto da ne, mislim, vidi, ulazim unutra, to što je unutra, ostaje unutra, kad iđem napolje, nastavim drugi život. Mislim, a to dogovor sa... To nije to. Sam... Aha, nije. Samo da pitam, jel to... Zna. Imaš devojku, je tako? A da, ona ne zna. Ona ne zna da ti ulaziš u zadrugu 6? Ona treba. Ona znači nema pojma. Pa, šta ćeš joj reći, kad ćeš joj reći? Kako ćeš joj reći? Ne zna. Verovatno na samom ulazku. Ne zna. Kako misliš da će da reaguje? Pa vidi, s obzirom da je dobro poznajem, a mi znači da mi izbaci skoro, nisi mi. Aha, a hoće li te izbaciti, a živite zajedno? Još ne, živjeli smo jedan period zajedno, sada zbog nekih okolnosti smo se na različnom, imali smo neko mirovanje, malo smo se onako, da kažemo, primirili, opet je krenulo to još jače, još lepše, još bolje, ali ona veze sa životom. Znači šta nju čeka i tako dalje i tako dalje. Ali mi smo primjer, ja sam kako šta bi bilo kad bilo. Izvini što te prekidam, ako se desi, na primjer, da ti se zaljubiš tamo, i da ti nađeš nešto novo. Druže, nešto bolje. Izvini. Ništa, ali ja moram da pitam. Ja sam mozak Janjo Šajirme. Da možda spojiš to? Pa u suštiri ne mogu, sad ću ti kaži, ali... To je takav ringišpun, to je takav božina. Ali šta ako se zaljubiš i stupiš nekim u odnos tamo, to se dešavalo, mislim, imamo i zadruge 15, da li se ispratio. Dragović je svoj brak razvela, ostavila zbog čoveka. Meni, ja kad sam gledao to... Kako će ona reagovati ako ti stupiš nekim drugim odnos, a ti se prvo zatekao sa informacijom dolaziš u zadrugu? Vidi, jako dobro znam šta rade. Sve stvar manipulacije, sve dolazi spontano. Znaš, i jako sam dobro u tome. To je ono što narod traži. Daću sve što narod traži, što narod želi. Ja ulazim jako spreman unutra. Dakle, ne govorim, kao što sam malo pre pomenuo. E, ja ću ovo, ja ću ono, nedelju dana napolje. Polako, druže. Uđi pa reci hop. Skoči pa reci hop. Mislim, pričamo realno. Tako da, Pa mislim da ću napraviti stvarno bolje. I treba mi za sam kraj da te pitam, ko je tvoj moto? Moj moto je za sebe, hvala. Bijan bilje, odnosno, budi glavom, ostali smo Hvala ti.